Mnoge influencerke predstavljaju te, da kažemo, modne brendove i mnogi ih prate. Hoćemo da pogledamo malo kako oni izgledaju, recimo, kako bi ti ovo prokomentarisao. To su sve ličnosti koje imaju po 500.000 pratilaca na Instagramu. Pa ja sad ne znam šta, ovo je neki kećut. Ona je influencerka, ali evo, kako sad bi ti prokomentarisao ovo? Pa ja ovo bi prokomentarisao da postoji Grand, tačnije ZAM, tačnije Music, onaj, kako se zvao? Tipa Bijeljina, ali tako, ne znam kako se to zvala. E tako. Ben Music. Ben Music, bravo. Znači, ćao, ćao, ne znam šta. Ti nemoj da savjetuješ. Iako loše vidim... Ovo je video, da li možemo da pustimo kao video ili će ostati fotografija? O, ne, mislim da mi ovo više te suknje, pa ti body majice. Pa to je super, ali sad ja ne znam odakle je to, da li je to Zara, H&M, jeste verovato, to je taj middle brand. Je li ovo kao neka improvizacija neke nove mode? Pa ne, meni se ovo ne sviđa, šta god da je, ne mislim uopšte da je dobro. Mislim da je ova suknja neki print, animal, je li tako? Ne vidim sad dobro. Sad ne bih znala reći zato što ne nosim, ovaj, da kažem kič, ovo je kič nešto. Znači, ovo je Tamara Kalinić. Ona je influ... Evo recimo Zorana. Pa sad mi nađete ženu koja nije Jelena Karleuša ili Ceca ili Dara koja bi ovo obukla. Ne postoji žena. Ne postoji nijedna normalna devojka koja bi ovo obukla. Za šta je ovo? Ovo je za neku, otkud znam, striptease bar možda. I suviše izražen dekolte. Ma bez veze, ovo je užas, ovo je greška, haljina zvana greška. Evo recimo ovo je nešto od Teksasa sa ovim sandalicama. Pa ovo mi se sviđa, ali zato što ima ovaj malo rukav, kao ja to zovem Pepeljuga, znaš, u stvari Snežana, taj Snežana rukavić, mali, kratki, ne vidim sad dole, ovo fino izgleda, pristojno, ako ništa drugo pristojno, daleko mi je, ali pristojno. Ali mala crna haljina je kao tako, u toj formi bilo šta da je pristojna. Saša, da li imaš još nešto novo da nam najaviš, kojim slučajem za neki dalji period, šta možemo od tebe da očekujemo? Ja pa ne imam, ja sam sve uspeo u životu, ja sam radio olimpijadu, recimo, znam se, 2000, ne znam koje je bilo u Londonu, olimpijada, let. Pa sve sam radio. Postigao si sve što si mogao. Pa znaš ono, sve što sam želela je tako gdje sam dobila. Ali tako, sve sam od prilike, ja i nisam neke stvari želao, eto, pa su se desile. Zato što želje ljude radi nešto čudnije nego što treba. Lakše se prepustiti kao onom što te život vodi. Recimo, meni sad život će da odvede vjerovatno u drugu distancu, u drugi deo Evrope, tačnije u severnije gore ili kako južnije, kao god. Sad okrenemo, to ne južnije, severnije, ali to je normalno. I normalno da se čovjek seli, da bude nomad, u suštini da menjaš zemlje, jer nemaš razloga da se vezuješ non stop za iste zemlje. A šta ćeš sa psom da uradiš, ima li Mateo? On ide sa mnom, da, Mateo ide sa mnom, da god ja idem. Dakle, imat ćeš društvo, ali mislim, očekujemo da nam se javiš, da si možda promenio mišljenje, da si dobio čak pojačanje. Zavisi, Mateo će možda dobiti, a ja ne znam da li ću dobiti. Ja brinem za tebe. Pas kao pas naći će. A ne, možda da naći bilo koji. A ti vodiš računa o tome, jel? Kako da ti objasnim, ja sam napravio biznes plan, sad ovo surovo zvuči. Ali zato što ljudi koji imaju tu vrstu pasa, nažalost, one se postale jako moderne, ja uopšte nisam znao da je toliko moderna, traže već ljude koji imaju, ali traže da ti vide rodovnik. Mateo ima. Dobro, znači, pored tvog posla ti imaš još i čime da se baviš. Pa recimo, mislim da ću sad krenuti kad se vratim sa svih odmora, sa radim na zimskoj kolekciji. Mislim da je to jedino što može da se lepo dešava, to je to. Mi to jedva čekamo da vidimo i... Pratit ćemo kakva je situacija. Pa hvala, hvala. A tebi hvala što si bio moj gost. Hvala tebi, divna si u samom slučaju.
Hvala. Hvala vama, gledalci, što ste trpili ovaj moj glas, ovaj bariton. Ja mislim da je njima bilo izuzetno zanimljivo i zabavno, jer o nekim stvarima ipak nisi dugo pričao. Vidjet ćemo se mi ponovo sa nekim novitetima. Vama, poštovani gledalci, hvala što ste bili uz nas i večeras. Vidimo se nekom drugom prilikom.